Što imam dat recept? Ne ima, rekao, recepta. Odoka sve timno. Odoka. Što imaš u frižderu, to već u času. Sagradač sa bijele kule, zmaja od Bosne. Sokolovi zakliktali, kajde žalosne. Umrla je vjerna ljubav, Husein Begova. Srca svojega, jer izgubi gospodara srca svojega. Čuvegija moj. Čuvegija. E, moj si. E, vi mene pitajte, ja ću vama sve reći. E, prije svega da ja vas pitan kako ste meni vas dvoje. Moša, super. Vidim to. Njemu 77, meni 69, Moša. Ne bi si nikad rekla, vjerujem. Eto, ja imam toliko, u 67. sam položila vozački, sad prije godinu dana. 67 punih imala. Punih 7 imala. 67 sutri dan mi 68 na sva rođen dan mi bio. Ja sam položila vozačke. Znači, bila je ogromna želja da se položi vozačke. Nije želja, ja sam znala vozit nešto šta ja znam, a da to ne govorim. Ali prestade mi on vozit. Ima nogu, on je nogu operisao, ima umjetno koljeno. I ne može više. Onda malo i demenz ga fata, tako da nije mogao dalje voziti. I ja došla kući, sjedim na terasu i nešto sam sama sebi rekla, ma vola ja odo sutra hoću da polažem. Odem u Rimestol, Boga mi dođe, ja hoću polagati, kažu, nema problema nikakve. I ja ti odmah na teoresku, platim njima nešto para, nešto su mi urali vrati, a dala više. Tako da sam ja sutri, kroz dva dana, tri na teoresku, pet dana, kažem ja onome Emiru, treba da idem ja još jednu. Kaže, moraš. Ja još pet dana. Ja sam, vjerujte, shvatila sve. Odem na polaganje, na testove, položim. Odem na prvu pomoć, položim. Ljekarsku u Brčkom vadila, odem. Ja položim kod da usim. Vožna nije bila, jel? Problem. Ja sad vozim, ne bi dala vozačke, ja ti para. Svud hodam, i u Teslić išla, i u Tuzlu. Svud ja hodam, u Brčku, svud ja hodam. U Teočak, imam u Teočaku jednu ženu koju se ja brinem za nju. Ona je invalid. Sam bila moja, mi putem je sami. Jako divna žena. Sama živi, pa ja nju pomažem uz Ramazan i ovako. I ogrev, i sve ju nabavim i dalje. Ide mi ovdje gdje god mogu, halal bilo, imam, hvala Bogu, on dobru penziju, ja imam nešto, moja nije, Bog zna šta, ali možemo i hoću i želja mi je da pomognem, kome god mogu ja bi pomogla, pomažem, eto, vjerujte mi. Djetinjstvo moje, nikako. Mati imala nas puno, nije radila, žela sam klasoru, kupila sijeno, nosila plastiće, ma sve živo sam radila u životu, kao cura. Rođena si u Gdedašcu? Ja sam u Zukićima rođena, odavde nije daleko. Nije me život mazio.
kuću gore napravila sebi lijepu, kuli sam radila 20 godina. U ratu sam bila 4 godine. I 2000. pojavi se ovaj moj džuvegija, mi se sretnemo i tako smo počeli priču tamo vamo i ja odem 2000. u septembru za Njemačku. I evo 23. godina i 2 godine i 3. sad će, 22. smo se decembra vjenčali u Njemačku. Znači, 2 puta smo se vjenčali ovdje, jednom u Bosni, 74. i sad 2000. u Njemačku. Papu za istim čovjekom. Valjda je sudbina. Htjeli ste to tako ili... Je li to zbog papira? Od Boga došlo. Aha. Nije, od Boga došlo. On je imao brak i 2 djece i rastao se. Mm-hmm. Ja curicu rodila i rastala se. Živjela 17 godina sama. Nisam se vala misla nikad više udavati. Šta ja znam? Nikad ne reci nikad. Jes. I jedan petak, mi se sretnemo, i eto, 23. godina sad će. Znači, taj petak je obilježio, jel, život? Petak je bio presudan. Jes, Boga mi petak bio. Mubarek dan. Jes. Pa eto, hvala Bogu, dobro smo, zdravo smo. Prošli smo svašta, ja sam gor bila malo slaba. On je bubreg izvadio, koljeno, katetu uradio, ima problema sa srcem. Ali idemo, sad smo bili mjesec, došli. Odemo mi inače, budemo zimi gor. Malo stano. A nešto sad nisam mogla ostati. Završila te poslove što je trebalo, rekao do ja kući svojoj, vrate među svoj svijet i tako. Šta ćeš? Kako je u Njemačkoj, evo, kako vam je bilo naviknut se na taj mentalitet? Pa prve godine kad sam ja 2000 toše, Boga mi je bilo poteško, nek priča ko šta hoće. Ako se ne znaš snaći u Njemačkoj, ako se ne odrekneš svega, ja u Njemačkoj nikad nisam ošla na večeru, nisam otišla na frizuru, nisam otišla nešto posebno, neke svoje čefove da ja to radim. Jednostavno posao, kuća, posao i da šparaš možeš, da se spremaš, da tako to. Ja sam tako radila i živjela, imala lijep stan. Tako da smo mogli isteći i nešto uraditi. A Boga mi ko... Ja sam se gor začudila koji je narod došao, žena 69. da je na socijali. Ima je takvi koji svađa u svijetu. Njemačka ko Njemačka voli radnike, dobri su ljudi, hoće ti pomoć, ali hoće da radiš. Ti ne moraš letiti svom snagom, ali samo da si u nekom pokretu, ko neka mašinica i ti radi i nema problema. Ako te vidi da stojiš, ako te vidi da ideš pušiti, ako te vidi da ne radiš kako treba, nećete. Kad biste vi bili ovako... Ja sam radila, vjerovali ili ne, ali rahmetle, moj brat došao mi dat kod mene u Njemačku i ja sam ustala u pola tri, koliko je bilo, i čujem ja, izvukla se ja i išla kafanu jednu čistila, halu jednu očistim. Onda do 8 sati to sve počistim, dođem kući, ako srijedom i petkom sam išla ženi. Mm-hmm. Onda ne idem kući, odem na autobusku dol, na voz, sjedem i ženi, odem, radim kuću do 1. U 1:15 vraćam se na posao, u školi radila. Jer od pola 2 sam morala u školi raditi. Samo što stignem odmah na posao, do 6. I onda dođem kući 6 sati, tam jedno 2-3 sata, znam, odo djedu ili babi čuvam i bolesni, pa preko noći da sam s njima. Pa znala sam babu držati za ruku, a ja malo zaspi, preumorna sam bila. Sad sam pitala kad ste spavali, kad uspijete spavali. Nikad, ne znam. Znači, patiški na nogama. Sat, dva, meni je bilo pol sata, samo kad me ufati da zaspim i to je tu. Odmarala sam se kod ti babi. 7 godina sam radila. Babe, evo i sad sam bila kod jedne u februaru mjesecu, ali sad ne mogu od njega, pa i ne idem više. Uglavnom, svašta sam radila. I pekaru, i restoran, i stepenište, i jedan čovjek švabu selja je u jednu prodavnicu, pa lijepo mu sve, ali mu, brate, prozori veliki, prljavi, da Bog sačuva. Kažem ja njemu, joj, reko, tebi je sve lijepo, ali ti staklo prljavo. Kaže, nema mi ko očistiti, ja ću tebe očistiti.
Ja sam tu došla, dugo radila posla, sjedim, nemam šta raditi, ali ja sjedim, ja sam na poslu. Tako mi je lijepo bilo. Tako, eto. U policiji sam radila. Večernja škola policije, tu sam isto radila, divni ljudi, Bože. Ja osramotila sam se. Hajde mi je ovo ružno, ništa ispričati. Došla ti ja na posao, nosi meni švabo, bombonjeru i veliku saksiju cvijeća. A ja ti gledam on kako meni iđe i govori, ona nisam tad dosta razumila. Ljuk Vuč, cum gebustak, moj gebustak taj dan, rođendan bio. Ja bi ona zaboravila, kakav meni rođendan. Dade, meni to čovjek, joj, mene stid, ja nje, fala, tanke, tanke. I odim sutri dan u pekaru, kupim kolača, svašta je to zapakuje, njima donese. Jes me bilo stid. Ja jes teško otići neđe, a ne znaš ne pričat. Puno teško. Koliko je trajao taj proces? Dok si naučila taj jezik, dok si snimala. Ta, brzo sam ga morala naučiti, da ti kažem, ja svaku riječ koju sam čula od nekog, nekako mi ostajala u glavi, ja sam puno imala olovke i papira, ja sam to pisala. I dođem kući, on mi objašnjavao, njegova čerka mi objašnjavala, i učila sama. Sama sam učila, nisam u školu išla. Dok je u mene čerka u Belgiju udata, ona je išla u školu. Ona je išla u školu gor godinu dana da bi savladala njihov jezik. Ja nisam niđe išla. Ni mogla za kocu dok nije... Ja. A ja sam eto nekako sama učila i slušala televiziju, družila se sa švabicama. Tako da sam brzo... Bilo je sporazumijevanje, ali tako ma i rukama i... rukama i nogama i svačim. Jest, jest, u pravu su, jest. Jest. Bilo je svašta, imaš. A ne rekao ste nam šta je bilo to za pekaru, to ne završi smo, jel? Što sam da... Danja. Pa ništa, ja sam to kupla, ali ja sam i u pekarama radila. Pekare čistila, tu je najteži posao. Ništa, ja donijela te kolače, njima Bože drago, obradovali se, voli oni pojesti. Voli je pojesti, gurmani su. Ma joj, pojesti ne vole napraviti, jel? Joj, da vam ispričam, došla nama jedna žena iz osiguranja, u mene ustan, a ja pravila onu Lačenku šupitu. To je njima nepoznato. Ne znaju oni šta je to. Al Bog dragi dao, ja sam imala jednog seljaka pa sam uzela im mlijeko i sve jaja domaće. I ja to jutro napravim pitu. Bože dragi, ona kupa ti španja narasla. Htjelo se ko tako. Ko nikad. Ja. Kažem ja nju, boš probat. Jo, kaže, naravno. Ja nju izvade ovako i komad pogolem osje. Uj, viče, ali ovo šmeka. Što imam dat recept? Ne ima, rekao, recepta. Odokativno. Sve odokativno. Što imaš u frižderu, to meći u času. Otišla je ona, pravila je ona to u sebi kod kuće, međutim, nije ju uspjela. Pa rekao, je stavila peciva kraj nisam. Pa je stavila kajmaka ulja kraj nisam. Pa šta je stavila? Samo brašno i ne znam šta je još mlijeka malo. I rekao, ne ide to tako, hoće svašta. Da se nabaca unutra. Nema ništa precizno, sve odokativno. Sve odokativno. Ja nju napravim sad pa sad. To je i najteže kad kaže, kad prave ovako po tradicionalnom receptu, kaže najteže je to napraviti. Jer je sve odoka, sve onako je. Ma jo, nije buna, jo, to začas. Po prskušu, na čenkušu, to je već meni. Sad, pravila sam i ručkove i večere i sve sam i dočekivala i majstore i ovdje i gor. Naradila sam se, pa vjeruj, nekad kaže, hajme ja jedno napravim, da više ništa, ništa ne pravim. Stvarno, ne znam više čovjek šta bi ja. I da se malo odmorite, ja? Puno sam ja vama radila, moja djeca. Sad, kad bi kome rekao, haj nosi plastiće ili iđi donesi sad snive i sijena na ramenima, rekao bi, jesi ti malo. Boga mi, prije se djeco radila, ja znam, i ovo moram ispričati, imala je mi furun. Znati, u mene rametli male furunu, kao curetak ja bila možda jedno 13-14 godina. Šljive se sušile, cličane se sušile, grah se komio, tuko se ono pratljaču. Sijena po njivama, to se u noći se žela. Mene mati u noći žela šenicu i zubi, šta ja znam. Ja u kuću da naložim vatru u tu furunu. Da ona kad, i da pristavim šerpicu vode. Jo, puši, neće.
A ja ugleda lampa bila prije, gaz, fenjer. A ja ću ti malo nasut onoga gasa u to, da malo bolje, man jara bi kad je to puklo. Sva je furuna otišla, majko moja, kako ću ti materi naći. Više štete. A ja neću materi, odo bratu, hazimo, ja reku, radle, plačeš, šta ti je, što plačeš, tako i tako. Mi u kuću bopu, nema sve otišla, bile, nije bilo sine kao uča, nije bila, bila sečija od asaka, šilteta, hasura, sve ja to pamti. Ja sam tako živla, kasnije, viče, bra, neke pukla, svakako hoću fijaker da crni kupi. I mi smo to očistili, druga mi je smatila, nije me smjela izudrati od brata, ni onda. Mi smo to riješili i kupimo fijake. Ufa, ja ne smijem, ja više nikad ni u fijake tu nas upiši tam, neću. A fijaker ona je crna. To je crni, on je šporit. Ja, imali smo tu furunu, pa se išlo tamamo kukuruze, donosila se zemlja plava. Dobro. Plava zemlja, tu se donese. Ilovača takozvana. Pa nije ona ilova, ona je u grudama. Mm-hmm. Eno i sad u kukuruze kad iđeš go na onoj krivini ovako lijevo, onda ja znam gdje, otkada sam donosila. Ja bi sad nju našla. I tu se donesu grudice i pokisali se u vodu, ali ne smiješ puno vode. Ona se dobro tu trlja da no, neko masna njaka. Mm-hmm. Nije ni tu ni glina, ne znam ni ja šta je no bilo. Plava zemlja. Jest glina. I to se lijepo krpa uzme i lijepo namažeš onu furunu, namažeš oko pušnice, pušnica se mogla oni mazati. I to ženo to se uzmiri, ono, to, kakav današnji Lenor. One bile one unutra u furuni, one unutra je kako se zva, lončić, ko lončić. I to moraš obrisati da se on sjaji, daj Bože da malo nije, to se odmah ponavit mora. Ja, posle furune te, ja sam dobili onaj fijaker. Ali kad je brat kupio fijaker, kupio i dva kauča. To je radost bila, Bože. E sad, male sobe u kuća bila čardaklija. A dolu u podrumima sijeno i usijeno bile jabuke, kruške, kompir, repa, rotkva, sve se to utrapi, trapilo se. Da bude svježe, ja nije bilo frižidera, nije bilo ništa. Ti kad zimi uzmeš ono jabuku, tepsi iznešane sa moniklice i žuje. To nema danas. To ne postoji ni jedna. Nažalost, ja. Nažalost, ni jedna ta jabuka, kanjiška, te, onda, turšije se pravila. Ona, bila je ona kanjuška. To danas ne možeš naći, oni viču kanima, ni nalik nije na tog jeribasma. To je bila kruška, ti nju kad jedeš, ona je puna safta. Ali oni posebne ukusove i to sve ima. To je bilo stvarno, voće je bilo, da vam kažem, ja u školu išla u opančićima. Dvije pletence i u školu. A danas djeca imaju sve na svi, prvo moji pa svi. I to je nešto na upaj nezadovoljno. Meni je žao što ova omladina ne zna da iziđe na bašču. Ja otišla u kafić, dvoje sjede i jašikuju preko telefona, preko stola. A ja viče njima, djeco, draga, žel vi to jašikujete? Kaže ja, draga djeco, ište dži u šum, ište na jezero, ište vidite kako hrastić njiše se, kako nešto tako, što ćete to tako radi, ali eto, nažalost. Ne znaju, mi smo prije, nismo imali. Biciklo našli, curica ja bila, biciklo muškačići našli i ne ima ni gume. Na tome se vozalo, sve krugovi ovako se pravi. Pečenci se kuhali, lonac stari, pita Boga gdje. Vodu ja pila iz konjske stope, ja pila vodu. Gor na drnicima čuvam goveda, nema vode. Kiša padala, pa nađeš njeđe je konj stao i onu vodu, sagni se, napiji se, to sam radila. I evo me mašala, ne mere bi volje. Boga mi. A radila sam, konj nije radio. Stvarno.
Kako bi ono, rekao ste da su vas zvali, kad... Kličko. Kličko su nalazili. Ko vam dade nadimak, šta? Švabica jedna. Ja radila s mašinama u Njemačkoj pod hala gdje se, na primjer, košarka radi, gdje oni karnevali se, oni tu održavaju, ono, i sad kad se to sve završi, ja odem, imam specijalnu mašinu, ona kvasi, riba i posušuje. Mm-hmm. I samo za mnom jedna ide i pomalo ono prebriše, još je malo ostalo, i ja to završim. Tako sam brzo i dobro radila. Taj šef glavni, kad je došao u Kelne, u jednu halu gor, ovaj karneval bio, pitao ono u moju šeficu koja je ono žena. Kad ona rekla da sam iz Bosne i tako da u Zigenu živim, ovaj, pitao on, bili ona prešla kod nas, ali oni su bili daleko u Osnabruku. Kad ne mogu, reko Boga, ja prelazit, ja čovjeka imam, djecu imam, ne pada mi napad, iđem po Osnabruku da se selim i to. Toliko je čovjek htio mene da ja radim za njih. Mm. Međutim, brzo mi je umrla ta šefica jedna, brzo mi je umrla, možda jedno dvije godine sam tu radila u toj školi i umrije žena. Baš mi je bilo žao. Dođe druga firma. Došla neka druga firma. Prvo što su pitali mene, hoću li ja ostati dalje raditi. Jer su čuli za mene. Tam se dobar čovjek dobro čuje, brzo. Brzo se širi. Ko dobro radi. Jeste. Ko je vrijedan, ko hoće raditi. Ja sam jednoj ženi 24 sata flege što radi, 24 se brinu o starima. Jednom otišla u zamjenu jednoj babi. Kad sam bila kod te babe 3 sata, baba je sljedeći put tražila opet da ja dođem. Kad ova pita mene, bil ti došla, rekao bi što ne bi. Tako sam ja počela djede i babe čuvat, naveče odem u 10, ujutru u 5, u 6, odem kući, drugi dolaze, dogovorim se s drugom, ja ću sat prije doći, ti dođu kasnije, tako sam se uklapala, pošto sam ja radila svud, pekara, kafana, te hale, babe, nešta nisam radila. Jesam radila i Bogu se zahvaljuje na noj snazi i na volji i na moći. I evo me, ko cura. Znači u Njemačkoj se radi, a u Bosni se odmara, jel, uživa. Pa tako, ja i ovdje radi. Meni je dosadno da ja sjedim. Ja sve samo održavam. Imam te dvije kuće, imam dole ispod bašču, imam cvijeća dosta, mada ne mogu pokućiti. Imam jednu aloe veru, htjela sam reći, ako bude kome za lijeka trebalo. Imam staru 6 godina, ako kome za lijeka treba bujru, ja ću mu dat. Ima, listovi su veliki i ono, znaš, pošto neko koji ima karcinom ili nešto, oni to traže, troše, evo ja imam aloe veru i dala. Odjekuju kajde žalostne, vječno osta bijela kula zmaja od Bosne. Ostali su sokolići Bosne ponosne. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.